Vrednost aktuelnih infrastrukturnih projekata u Srbiji iznosi gotovo 9 milijardi evra. Kada će biti završeni najvažniji putni pravci? Da li ima dovoljno novca za obnovu magistralnih i regionalnih saobraćajnica? Hoće li vozovi konačno saobraćati prugama po projektovanim brzinama? Tema je o kojoj ćemo sada razgovarati sa profesorom dr. Zoranom Mihajlović. Ona je potpredsjednica vlade Srbije, ministarka građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture u vladi Srbije. Želim vam dobro jutro. Dobro jutro. Dobrodošlicu. Koji je zbirni odgovor na sva ovo pitanje? Postoji? Naravno da hoćemo, ali ne samo u budućnosti, nego mi već sada toliko toga radimo. Mislim da građani Srbije to vide. Mi naravno ovde govorimo o brojima od 9 milijardi evra, ali ja mislim da svako ko je kretao letos recimo na more, dole ka Grčkoj ili uopšte ka Bugarskoj, mogao je da vidi koliko toga je urađeno već na koridoru 10. Pustili smo prošle godine, kao što znate, Ljig Preljina 40 km. Ono što je po meni jako važno i dobra vest, to je koridor 11, da ćemo ove godine pustiti deonicu od Obrenovca do Preljine, to je 103 km autoputa. Ja mislim da je to odlično ako govorimo i za bezbednost i za brzinu. Na kraju krajeva jako je dobro za investitore. Znate da je premijer u prethodne dve godine duž koridora 10 otvorio gotovo 55 pogona, fabrika, manjih ili većih. Nije to slučajno. To je baš zato što radimo infrastrukturu i što nekako investitori sada kada dolaze, dva najveća problema koje su nekada imali i koje ni jedna vlada nije rešavala je bilo pitanje birokratije i administracije. Dakle, koliko im vremena treba, odnosno korupcije, da budem potpuno otvorena, koliko im vremena treba da dobiju građevinsku dozvolu. Danas je to prosečno 6 dana u Srbiji. Bilo je kad smo formirali vladu, bilo je u proseku oko 280 dana. Bilo je i po nekoliko godina. I drugi problem je bila infrastruktura. Imali puta, imali to koridora 10, imali koridora 11. Šta je sa lokalnim putevima? Dakle, mi smo zaista sve to pokrenuli, otvorili preko 130 km autoputa prethodne dve godine. Mislim da nema dela Srbije gde se ne rade putevi, mi ćemo to nastaviti, kao država smo stabilni, to možemo da radimo. Isto se odnosi na železnicu. Dakle, setite se na što je ličila celokupna železnička mreža. Nije sada sve sređeno i ne može odjednom, ali postoje rute kojima se ide 110-120 km na sat. Svuda su tu novi vozovi. Nastavit ćemo to. Ja stvarno verujem ono što sam i rekla, bar se držimo tog plana, da ćemo u narednih 2 do 3 godine kompletnu železničku infrastrukturu modernizovati, da se prosečnom brzinom ide 100-110 km na sat. Različite su najave. Ima dosta tih pravaca. Recimo, jedno od pitanja koje se postavili je koliko je ekonomski opravdana izgradnja autoputa Niš, Merdare, Priština. Ste videli to prethodno? Mnogo toga. Svaki put kada se pokrene određen infrastrukturni projekat, onda ja ne znam samo iz kog razloga, mi stalno imamo milion negativnih nekih rečenica. To nije isplativo, to nam ne treba. Ne, Srbiji treba u svakom delu Srbije put, regionalni put i gde god možemo da imamo autoput, treba da ga imamo. Dva su razloga. Srbija se nalazi na tako važnom mestu u Evropi, odnosno na Zapadnom Balkanu, da jeste najkraća ruta istoka i zapada. Ali Srbija je na tako nekom kritičnom mestu, ako nije isprepletena koridorima, dakle ona će biti izopštena. Sve prethodne vlade, koliko pričamo o koridoru 10? Ja mislim da sigurno se priča bar 10-20 godina. Nijedna ga vlada nije završila. Zato je saobraćaj teretni, putnički, tako dalje, svih prethodnih vlada. To su vlade Tadića i svih prethodnih, Cvetkovića i tako dalje. Sve su odlazile preko Bugarske i Rumunije. Dakle, iako je put preko Bugarske i Rumunije duži za preko 100 km, teretni saobraćaj, putnički saobraćaj, išao kroz te države jer su oni imali autoputeve. A mi smo pričali o tome, uzimali kredite, kad kaže mi, oni pre nas, i to je istina, i nismo to završavali. Kako se sada šalje ta informacija njima, svima ostalima u Evropi, svima koji putuju ovuda? Dođite kod nas. Sad je potpuno drugačije, jer ovo što smo uradili u prethodne dve godine i što nastavljamo da radimo, dakle, mi samo prošle godine smo imali 3,5 miliona više automobila na koridoru 10 u odnosu na 2015. To je zato što završavamo koridore. I sad taj saobraćaj, zašto bi neko išao dužim putem 100 km, ako ima sada Srbiju koja ima autoput koridor 10, ako ima Srbiju koja će imati autoput, dakle, ka Crnoj Gori i ove godine 103 km autoputa. Niš, Merdare, Priština je izuzetno važan autoput, zato što nas povezuje sa regionom. Za nas je važan. Važan je za naše ljude, ali važan je da izađemo i na luku dole u Albaniji. Kao što kroz Crnu Goru izlazimo na Barsku luku. Srbija nema more, dakle, treba da ima i taj deo
deo saobraćaja jako razvijen, dobro je za našu ekonomiju. To je recimo jedan vid regionalnog povezivanja. Drugo, ne možete vi, nijedan infrastrukturni projekat u prvom trenutku kada se prave studije ne pokazuje potpunu isplativost. Onog trenutka, dakle kada je napravljen, tog trenutka vi imate fabrike, kao što sam rekla, 55 fabrika duž koridora 10, pa to niko nije mislio da će biti pre 4-5 godina. Investitor, šta mu je najvažnije? Da li tu da ima dobar put, da ima reku, da ima veliki grad, da ima aerodrom, čak pojedini su tražili i Wi-Fi zone. I to će biti. Insistiraju. Ono što investitor svaki koji dolazi ovde prvo radi, to je gleda koliko je zemlja stabilna. Dakle, koliko je jedna država politički stabilna. Jer možete da imate sve, ali ako nemate političku stabilnost, nema tog investitora ko će tu uložiti novac. Pa niko to ne bi uradio. Dakle, sad kad bi sami razmišljali, ako želim negde da investiram, da li ću ja da investiram u državu u kojoj imam... Ako pogleda naslovne strane od jutros... Scenarije raznorazne vrste. Da, jesmo mi onda stabilni za ulaganje? Da ste vi investitore, biste uložili u Srbiju? Da. Mi smo jedina država u regionu koja ima političku stabilnost koja nije trenutna. Dakle, mi smo pokazali u prethodnih nekoliko godina šta znači donositi mudre odluke, reagovati mudro, reagovati sa strpljenjem i mudrošću, zato što je to jako važno. Nama je važna politička stabilnost Srbije, važna nam je i politička stabilnost regiona, mada kada pogledate sada region, vi ćete vidjeti mnogo kriza i niko neće uložiti u te zemlje oko nas. Sa druge strane, mi smo deo Balkana i logično je da kad neko takođe gleda, on kaže Srbija je na Balkanu. Da, Srbija jeste na Balkanu, Srbija je politički stabilna. Prema tome, to je prva stvar koju svaki investitor gleda, jer on kad ulaže novac, ulaže ga ne za godinu dana, ulaže ga za neki duži vremenski period. Kako oni dobijaju informacije o toj stabilnosti? Da li oni pitaju ambasade svojih zemalja i svoje ekonomske? Ne samo ambasade, ja mislim da se vrlo dobro prati šta se dešava u jednoj vladi, da se gledaju pre svega pokazatelji. Znate, kad mi kažemo, mogu političari mnogo toga da pričaju, ali postoje rezultati. To naš premijer često kaže, semafor je važan. Da, semafor je važan. Na tom semaforu piše, Srbija ima rast. Taj rast nije trenutan, taj rast je projektovan, idemo iz godine u godinu, imamo rast. Srbija je uredila građevinske dozvole, elektronske građevinske dozvole, popela se u svetu, dakle, na 47. mesto na Doing Business listi, u 10 prvih zemalja na svetu. Dakle, kažu, međunarodne organizacije smo najbolji kada govorimo o izdavanju građevinskih dozvola. To ste vi radili, dakle, to radilo vaše ministarstvo? To smo svi zajedno nekako radili. Unutar ministarstva ja vodim tu grupu, ali unutar ministarstva, znači unutar vlade, tu su i finansije i svi drugi resori. Dakle, to su neke stvari koje investitor gleda. I treća, vrlo važna stvar, to jeste infrastruktura, gde investitor kada razgovara sa nama, on pita koliko mi je blizu autoput, koliko je blizu železnica, da li ja mogu teretni saobraćaj kargom da prenesem tom železnicom, kakve su to destinacije sada na aerodromu Nikola Tesla, ima ih preko 50, bilo ih je ispod 30 kad smo formirali vladu i kada smo napravili posao sa Etihadom. Šta je sa Nišom, dakle, Niški aerodrom koji 100.000 putnika je imao, imaće 200.000 ove godine, počeo je da ide kargo sa Niša. Dakle, to su sve važne odrednice za neko ako želi da uloži pare, za nas opet važno jer će zaposliti naše ljude, a mi ćemo tako ostvarivati privredni rast. A kada je novac u pitanju, kakav je odnos toga, dakle, mislim na novac iz budžeta za infrastrukturne projekte i za sve ostalo što nije budžet, a što je kredit ili bilo koja druga podrška sa strane? Prvo, mislim da građani treba da znaju, mislim, ali to je da ne postoji jedan jedini dinar koji vlada Republike Srbije bilo kome duguje. Dakle, naš budžet je stabilan, stabilan je bio i prošle godine, stabilan je i sada. Mi ostvarujemo mnogo veće prihode od rashoda. To nije samo politika racionalizacije koju smo sprovodili i reformi, nego to je jedna mudra domaćinska politika kako se vlada Srbije odnosi prema svom budžetu. Dobro, da li imate dugovanje prema izvođačima? Ne, ne postoji nijedno dugovanje, dakle, vlade Srbije i ministarstva prema izvođačima. Dakle, to je novac iz budžeta. Mi smo kompletno potrošili taj novac prošle godine. Ove godine, naravno, mi imamo i određene kredite. Država daje garancije za velike iznose kredita. Vi ste na početku rekli da je vrednost naših infrastrukturnih projekata oko 9 milijardi. Dakle, ono što smo nasledili oko 4 milijarde i preko 4,3 milijarde su novi projekti. Država Srbija zbog svoje stabilnosti je sada u mogućnosti da daje garancije i da isplaćuje sve svoje obaveze i to i radimo. I to naravno radi preduzeća, dakle, koja sada sprovode
tu politiku i grade puteve. Putevi Srbije, koridori. Dobro, ali da li imamo tu, kako se kaže, građevinsku operativu koja može da izvede sve te projekte? Često ste kritikovali vi domaće izvođače, ali se ni stranci, neki baš od njih nisu proslavili. Pa tu ste u pravu. Ima problema i na jednoj i na drugoj strani. Sa druge strane, država pravi uslove i pravi poslove da toliko ima posla da je sada pitanje, znate, kad neko dođe, kad kaže da li naše kompanije treba da idu u inostranstvo da rade, mi govorimo ne, jer toliko ima posla u Srbiji da molimo da ostanu ovde, da se udružuju i da dobijaju posao. Dakle, da ne bude zabune, interes vlade jeste da domaće kompanije dobijaju posao. I svi poslovi, svi ugovori u rehabilitaciji puteva, to je prošle godine bilo 120 km, 9 milijardi dinara, sve su dobile na tenderima, dakle, domaće kompanije. Jedina deonica na koridoru 10, Srpska kuća Levosoje, konzorcijum domaćih kompanija. Ne znam, Most Ljubovija Bratunac, domaće kompanije. Ali postoje problemi i kod domaćih kompanija, često zbog toga što uzimaju previše posla, u želji da prosto uzmu sve poslove, one popeđuju na tenderima, onda nisu u stanju da vremenski to završe. I sad razgovaramo s njima i gledamo kako da ih udružujemo više i kako da rešimo to pitanje za sve buduće poslove koje dolaze. Dobro, a svi ti koji vode te poslove koje dolaze, kao što kažete, da li oni sad su malo na nekakvom čekanju ili u nekom leru, da iskoristim taj saobraćeni termin iz vašeg sektora, zbog kampanje? Da li oni kažu, pa sačekajte da vidimo ko će biti predsjednik Republike, pa onda da vidimo s kim ćemo poslovati, da li ćemo uopšte poslovati? Mislim da smo mi takođe pokazali u prethodnom periodu i kod parlamentarnih izbora koje smo imali prošle godine, da zaista ništa nije stajalo. Prvo, nije bilo nikakvih ni problema, ni incidenata, a plus nije ništa stajalo u poslu. Mi smo otvorili i autoputeve i modernizovane pruge i rekonstruisane i rehabilitovane puteve, tako i sada. Nema stanja, građevinska sezona počinje. Kao što znate, mi smo negde pre 6 meseci obećali da ćemo 1. marta početi izgradnju deonice Surčin-Obrenovac. To je 17,7 km, vrlo je važno, povezivanje koridora 10 i 11. I niko nije verovao da ćemo mi uraditi sve predradnje, da ćemo zaista reč koju smo rekli, a to je 1. mart i ispoštovati. Mi smo 1. marta premijer, zatim kineske kompanije, naše kompanije, mi smo bili, otvorili smo radove i radi se upravo 1. marta Surčin-Obrenovac. Znači, građevinska sezona postoji, sad se radi i tu nema stanje bez obzira kakvi izbori bili. A ko će biti predsednik? Pa ja se nadam da će naš kandidat biti predsednik, Aleksandar Vučić. Zašto mislite da je vaš kandidat najbolji za tu funkciju? Pa na početku ste me pitali šta to svako gleda u jednoj državi, šta je to važno, ne samo za one koji dolaze u našu državu, nego i za nas koji živimo u ovoj zemlji. Ja mislim, a i naravno i oni koji dolaze, kažu, politička stabilnost, mudre odluke, snaga da se vodi država u jednom teškom okruženju. Nije danas jednostavno donositi odluke kada pogledate okruženje, kada pogledate sve to što se dešava u Makedoniji, Rumuniji, Bosni, dakle u svim državama oko nas. Nije lako takođe mudre odluke donositi kad vas provociraju. Dakle, mi smo imali puno provokacije u prethodnom periodu, ali ni jedan puta niste videli Srbiju, odnosno predsednika vlade Aleksandra Vučića, da je odreagovao nesmotreno i da je to bilo nestrpljivo. Bez obzira što mi vidimo sve i znamo sve i od provokacije i tako dalje. To je jedna stvar. Druga stvar, u Evropi se takođe dešavaju razne promene. Imali smo Brexit, migrantsku krizu koja ne jenjava. Unutar, dakle, Evrope su previranja. I naša želja Srbije koja se zaista nalazi na toj prekretnici i mora jako da bude pažljiva u politici, i mislim da to što je uradio pokazao je da može da vodi Srbiju i da ima snagu za to. Ja hoću takvog predsednika. Ja neću predsednika koji će da u kampanji se ponaša na ove načine kao što ja imam prilike da vidim sada kako se ponašaju kandidati. Da li je to Jeremić, da li je to Janković, da li je to, ne znam, Radulović, da li je to Šešelj. To su ljudi koji nas zaista vraćaju unazad. Ja ne želim predsednika koji će me posvađati sa svetom. Ja hoću da živim u otvorenoj, normalnoj državi. Dakle, ja neću Jeremića koji nas je zaista u teškom trenutku za Srbiju posvađao sa svetom, i to ljudi zaboravljaju, ali to je zaista tako bilo. Mislim pre svega na priču oko Kosova i na sve ono što se dešavalo oko Kosova. Setite se šta se dešavalo u odnosu između Jeremića, ambasada i tako dalje i svih drugih država. Sašu Jankovića, koji svakog trenutka koristi svoju funkciju i koristio svoju funkciju za predsjednički, koji koristi... Znate šta, ja sam majka koji koristi mrtvo dete u svojoj prvoj konvenciji. Dakle, ja sam reagovala tada kao predsjednica koordinacionog tela za rodnu ravnopravnost. Pisala sam takođe Evropskoj komisiji. Dovesti majku, bez obzira da li ona to želi ili ne želi, dovesti majku i pričati o detetu, dakle, koje se ubilo, dakle, ja mislim da je to sramota.
kao što isto mislim da je sramota da gledamo emisije sada koje razgovaraju, pazite, pravi se emisija, naravno svako ima svoju uređivačku politiku i može da radi šta god hoće, sloboda medija postoji, evo primjera slobode medija. Ali da vi pravite emisiju u kojoj pričate o horoskopskom znaku, predsjedničkim kandidatima i veličini polnog organa predsjedničkih kandidata sa naglaskom, dakle, na predsjednika vlade. Ja stvarno mislim da je to sramota. Ja stvarno mislim da to nema smisla. Znači, i sad su to ali ljudi koji treba... Ali pogledajte naslovne strane. Dakle, vi danas sad imate tri naslovne strane sa tom seksualnom konotacijom. Ajde to, ne, to tako pa, da nazvajamo. Ali čekajte, samo da završim jednu stvar. Znači, to su, dakle, predsjednički kandidati koji žele da vode Srbiju. Koji žele da vode građane Srbije u bolji život. Znači, ove koje sam sad pomenula, svu trojicu, dakle, koje žele Srbiji da donesu razvoj, napredak, bolje radna mesta, bolji životni standard, pa su to ljudi koji će da nasvađaju sa svetom, da se ponašaju tako u medijima, ja ne želim da se stidim. Ja želim čoveka koji će da ustane, stane, da razgovara i sa Angelom Merkel, i sa predsjednikom Rusije, i sa predsjednikom Amerike i da kažem da, to je Srbija, to je moj predsjednik. Da. Ajde vi i ja da zaobiđemo tu temu, ipak vi i ja da poštujemo to što ste dama i da vi i ja ne komentarišemo to, o tome ću ja sa sljedećim gostom. Prošle godine, recimo u ovo vreme, uveliko se pričalo o vama kao predsjedničkom kandidatu. Mi novinari smo vas koristili svaku priliku da vas pitamo da li ćete vi biti kandidat vaše partije za predsjednika Republike, vi ste to odlučno demantovali, sada je situacija potpuno kristalno jasna kada je vaša partija, odnosno vaša koalicija u pitanju. Da li verujete svim ovim istraživanjima, evo recimo Blica na naslovnoj strani ekskluzivno, Vučić 53,1, Janković 14,5, Jeremić 11,1, Šešelj 11%. To je istraživanje agencije Faktor Plus koje je urađeno za Blic. Da li bi vam ovakav odnos snaga na kraju kada se podvuče crta odgovarao? Neće biti lako. Ja stvarno mislim da neće biti lako, budući na kompletnu tu neku medijsku sliku koja, kako se više približavamo predsjedničkim izborima, sve je nekako prljavija. Ja zaista verujem da će naš kandidat da pobedi i želim to i u tome sam potpuno, ali mislim da bih voljela jako da čujem od svih ovih ovdje drugih kandidata, a šta oni to imaju da kažu po vrlo važnim temama. Jer za mene su važne teme i stabilnost Srbije, i ekonomija Srbije, i Kosovo, i NATO i tako dalje. S druge strane, mi od predsjedničkih kandidata drugih, izuzev Aleksandra Vučića, nismo čuli ni jednog trenutka, bar neku kritiku, znate, da kažu niste dobro uradili infrastrukturu, ne valja vam ovaj put, nije vam dobra ekonomska politika, nije vam dobra spoljna politika, pa da nekako argumentima se razgovara. Ovde nema argumenta s te strane. Što se tiče nas, da tako kažem, predsjednika vlade, našeg kandidata, vi možete od nas da čujete, prvo nikada nećete čuti nikakvu mržnju, nikakve ružne reči, ali ono što možete od nas da čujete jeste šta smo uradili, šta je predsjednik vlade uradio kao predsjednik vlade i šta će uraditi kao predsjednik Srbije. I mislim da je to ono što prosto želimo da pokažemo građanima. Opet imamo rezultate koji to potkrepljuju. Vidim da ste u kampanji i vi... Popodne. Popodne. Popodne i uveče. Zašto mi je važno da to naglasite popodne? Je to važno zato što je to popodne? Pa mislim da je važno zato što se sve nekako koristi. Naravno da kada ste na vlasti i kada ste u vladi, sve su oči mnogo više uprte u nas i mislim da treba da budemo u svemu korektni i trudimo se. I zaista naši su mitinzi uveče. Mi popodne ili uveče putujemo, idemo, održavamo mitinge, razgovaramo sa građanima i tako dalje. Gde ćete biti danas? Danas ću pre Leskovca biti u Nišu, a onda u Leskovcu, tamo je miting, sutra je u Čačku, ponedeljak je Loznica i tako dalje. Ali mislim da je to sve lepo. Lepo je kad vidite kako se ljudi ponašaju kad dođete u grad. Ne govorim samo o samoj sali gde mi dođemo, gde ima puno, naravno pre svega članova naših stranaka, kad govorim stranaka, dakle koalicije, nego uopšte kad ste u nekom gradu i kada prolazite gradom, razgovarate s ljudima, onda vidite da ljudi Srbije, građani Srbije vide, odlično vide i ko radi i ko ne radi. I to je ono u stvari u što mislim da se mi uzdamo pre svega. Hvala vam puno što ste bili gošći. Hvala vam.